Coca-Cola HBC grupa je u 28 zemalja pokrenula projekat usmeren na osnaživanje nezaposlenih mladih. Identifikovali smo izazove sa kojima se suočavaju mladi u Srbiji i pokrenuli smo nacionalni program Coca-Cola podrška mladima. Okupili smo 3 vodeće agencije, rešeni da se suočimo sa važnim društvenim problemom. Udružili smo naša znanja, iskustva i ekspertizu, jer verujemo da naši mladi zaslužuju dobru budućnost. Pokrenuli smo program unapređenja u potrazi za poslom. Uz pomoć stručnjaka organizovali interaktivne radionice gde su polaznici radili na ličnim veštinama i praktičnim znanjima. Kreirali smo digitalnu platformu, izvor novih informacija i mesto razmene stečenih iskustava. Kroz višemesečni trud i rad uspeli smo da učinimo nezaposlene mlade kompetentnijim na tržištu. Motivišemo ih da se neprestano usavršavaju. Nakon 90 dana od edukacija, 100 mladih pronašlo je posao. Naša podrška mladima nastavila se putem online platforme. Nova znanja, dodatna literatura i razmena iskustava kroz umrežavanje samo su neke od prednosti našeg online druženja. Ohrabreni ostvarenim rezultatima, osjećamo odgovornost i potrebu da uradimo još više. Zato Coca-Cola podrška mladima u 2018. predstavlja ambicioznije ciljeve. Dokazanim timskim radom sigurni smo da ćemo ih ostvariti.